Ne, ne. Rekao si da ti nisi Čehverović, nego Ranković. Rekao sam. Jebo ti mater, sad će ti prekine. Zašto ja ništa nisam radila? Šta mi si radila? Šta mi si radila, pitam te? A šta sam uradila? Nije. Šta sam uradila? Nije ništa, goca. Pa goca. Ne znam da nije što je realiti. Ili naočar, da ti vidim oči. Nemoj dispalica smirice, goca. Ili naočar, da ti vidim oči. Dispalicikova će ženo te udari. Ili naočar, da ti vidim oči. Dobro, mama, ajde se se. Zašto si onda čutela ceo dan danas? Pa nisam... Ovo je što uče. Ja vas razumijem, ali nemojte 5 milijuna ljuda da je bijete. Ne razumeš me! Ne možeš da je bijete pred 5 milijuna ljudi. Dobro, ne mora da prilazi Viktore njima tu da vuče za ruku. Ajde se sam pomogu. Ne, nemojte te trgovca, nije fair.